Opleo. Nakon haosa koji se desio u emisiji Radija Amnezija sa Tarom Simov zbog Miloša Bojanića, voditelji Bane Čolak i Bora Santana pozvali su Marka Janjuševića i Janjuša u studio. Oni su odmah želeli da čuju njegovo iskreno mišljenje o reality kumovima Miljani Kulić, Mariji Kulić i Lazaru Čoliću Zoli. Kada sam gledao Zolu na televiziji, delovao mi je kao miran i povučen. Ume da bude on namazan, volim da se družim sa njim, ali je dosta nezreo. Mora da promeni svoje ponašanje. Simpatičan mi je, ovako rekao i Janjuš, poprokomentare su svoju reality kumu Miljanu. Postupci koje je dopustila sebi su užasni. Simpatična mi je, bila mi je draga, bit će i dalje. Voleo sam da provodim vreme sa njom, ali je dokazala meni da je sujetna i ljubomorna i kvarna osoba u nekim situacijama. U mnogim situacijama. Narod je odlučivao ko će da pobedi, ne ja. Najveća laž koju je iznala za te procente prvo da izgovori da je nju zvala produkcija, to je laž, klasična laž. Ne može ona nikad imati 46%, a mi ostali 54%. Ona je ljubomorna i sujetna. Da je bilo ko drugi pobedio, ona ne bi bila toliko ljubomorna. Neka radi šta misle da radi, pale u mojim očima ista kao i Janjuš, a onda otkrije šta misli o Miljaninoj mami Mariji. Što se tiče Marije Kulić, ima dosta ispravnih stavova. Nije njoj lako, to je njeno dete. Za sad nemam nikakvih problema, rekao je Marko. Kako će Kulićke Zola odreagovati na ovo, ostaje da vidimo.